Pozdrav, dobrodošli u još jednu epizodu podcastinka. Pre svega, hteo bih da se zahvalim svima koji su ispratili našu prvu ne toliko ozbiljnu epizodu i hvala svima na podršci. Danas sa mnom je moj gost, moj brat i moj kolega Charlie Tatu. Ćao, Đape. Ćao, brate moj. Strađo, ovo za tebe. Opa, Metallica. Metallica, moj dobar drugar. Gde mi je bubili? Gde mi je bubili, brate, bubili, stavi bubili. Bubili? Bubili da stavim. Da te malo čujemo. Opa, pa. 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 To je to. To. Jedinica, mole se, dragi gosti, isti. A mole se, dragi gosti, da ne pipaju stašku s masne prste. Čalika, brate moj. Baci nam malo, opiši sebe u kratkim crtama. Pazi, zove se Vladan Petković, poznati kao Charlie. Imam 31 godinu, bavim se tetoviranjem profesionalno već šesta godina. Bravo. Reci mi, brate, kad bi posjedovao super moć, koja bi to moć bila? Super moć kad bi posjedovao, pa da se pretvorim u onog malog mrava. Ja sam fasciniran na mali mrav, ovoliku mrvu nosi na leđima i kažem oko kao, jebo majko, ali ovaj jak jebo sebe, razumeš? A zamisli da je tek veličine slona. Šta bi onda nosio zgradu? Nosio zgrade, brate. Da. Zgrade. Ja, na primjer, znam da ja primećujem da imam u stvari tu moć nevidljivosti. A, viš i u studiju, na primjer, kad meni nešto treba, izuzetno sam nevidljiv. Ali ako ja trebam drugima, pogotovo ako je u pitanju kinta pomoći, da, nešto, tu sam izuzetno vidljiv i vidiš, to me jebe, tu moram malo tu da... Tu te namirišu, tu te nađu. Tu da mi moć, nedostaje mi moć, ali mislim, poradit ću na tome. Da. Reci mi, brate moj, pored tetoviranja, koji još talent posjeduješ, pa, da mali broj ljudi zna pored tetoviranja, bavio sam se muzikom, pevao sam. Opa, ti si muzičar? Da. Nisam više muzičar. Znači nisi muzičar? Nisam više. Mislim, jesam. Aha, samo tetkino samo nesem. Tetkino da. Bavio sam se muzikom, jedno neki 7 godina pevao sam i... Baš im nisam sad ono razumeš da kažeš ono kao neki top pevač, da sam neki top pevač, ono razumeš, posvetio bi se toj karijeri, razumeš, ali sam uvijek bio showman u klubovima, svi voleli da dođu, da gledaju budalu na bini, ono, razumeš, i to, što se tiče pevanja, ono, okej, okay, korektno je bilo, sve voleli su me ljudi, i to onda sam jednom samo presekao, jer je bilo ono, radili smo u gradu gde sam ja, u Šapcu, razumeš, inače sam rodom iz Sarajeva, da, u Šapcu sam, to je bilo petak, subota, neki kafići, ono, kao pogodba, 2000 dinara po čoveku, ovo, ono, ja nađem Novi Sad, Beograd, ovo, ono, za veću kintu, nećemo, idemo tamo daleko, postanite u Šapcu, svirajte i pevajte za 2000 dinara, ja neću, tako prodam mikrofon, pa da, mislim, i batali jasno, sve. Mnogo jasno. Reci mi, da li bi voleo da možda tu muzičku karijeru podišniš na neki profesionalni nivo? Pa pazi, od toga sam odustao, jer sam se posvetio ovome što sada radim, ide mi mnogo dobro, ali snimao sam neke kavere, ima neki kaver na YouTube, mislim, ima, kad bi ja poslao nekome, ali skinuo to je s YouTube-a zbog autorskih prava, ali sad, kako se zove, snimam pesmu svoju, razumeš, nije kaver, nije ništa, nego snimam pesmu svoju za pokojnog brata, baladica, što mi je radio tekst i muziku, radio Aleksandar Ranđelović, ovog puta ga pozdravljam, sad ćemo to na zimu raditi, to da se odradi aranžman sa pratećim vokalima, sa simfonijskim orkestrom, sve i na proleće snimamo spot. Spot će mi raditi Bojan Mitrović, poznati kao Bojan 656, što je radio spotove Vuku Mobu, Luna... Pozdrav za Vuk Moba i mog burazera Tadiju. Za brata Tadiju. Verona. Malo je vrućina ovde, moram malo da se raskobićamo. Dajmo ga malo. Da mu ga dam malo. E pa, reci mi, brate moj, zamisli karaoke sad. Koju bi pesmu zapeo? Dajmo ga malo. Ne znam, brate. Ajde malo, pusti ga. Šta da mu ga dam? Jebem li ga, ne znam, ja ima tu pesama koliko hoćeš. Braćani kaže, nema me, ja tako dugo nisam živ, srce i duša venu mi, i uvek suze krenu mi, nema.
nema me. Bravo. Dobar je, brat, dobar je, brat. Pesama. Samo jako, dosta, samo jako. Dosta, brate, što ljudi, samo ono jako. Da sam pevao, kaže, aj Charlie ovu pesmu, aj ovu pesmu, ono kao, a najveće ludilo je bilo, pevao sam neko punoletstvo i dolazi mi klinac, znaš kakav je sad ono moda, rasta, da, ovo, da, ono, gaseri, ovako, onako, kaže, kaže, Charlie, ili može nešto da raste? Rekao, može, rastao sam pored Dunava. Mali, kao, bravo, kao bravo. Pokupi se, o. Mali, o, evo ga naš konobar, brate, hvala, brate moj, hvala. Živ ti ja. Hvala. Aj, živjeli, brate moj. Živjeli, dobro mi došao, brate. Bolje te snašao. I ja tebe. Kao, može nešto da raste, može, rastu sam pored Dunava. I mali se pokupi one, kao što me izjeb ovaj pevač, ono. Reci mi, brate, šta te je inspirisalo, šta te je motivisalo da kreneš da se baviš uopšte tetoviranjem? Pa pazi, inspirisalo, motivisalo to u malih nogu, kao u školi, ono, kao u... Ono, nastavnica kao objašnjava, kao pišite sveske, ono, uvijek nosio ono, ona jedna sveska u zadnji džep i olovka. Da, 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 klasika. U bađe, u duksericu, u jaknu, ono, kao sve mi pozadio, ono, sve iscrtano grafitima, ovo, ono. I prate to, ono, prije jedno deseta godina bilo, ono, na Discovery, u Miami Ink, LA Ink, da, ovo, da, ono, Kat Von D, ovo, ono. Kat Von D, brate. Ludilo i to mi je dalo neku motivaciju za to. I pošto sam radio kao konobar 13 godina, To te kontam skroz, brate, moj prvi posao je bio konobar. Ma da, to je bilo, brate, to je bilo to kao odeš, radiš za 500.000 kit, ti imaš deparac. I ako nešto muneš sa strane. Ma da, ba. Da, mislim, realno. Kad jedna konobar ne živi od dnevnice, nego od bakšiša i što nađe sa strane. I što mune. I jednom prilikom, kao nije bilo nešto posla, stojim za šankom, nešto crtam, ovo ono, dolazi jedan čovjek iz Norveške koje pozdravljam, upravo sad se, evo, brate, kao šta to radiš, pa evo crtkam ovo, ono, želja me kad počne da tetoviram, budem tatu majstor, ovo, ono. I nije pošlo, jedno, 2-3 mjeseca, kao, stiže meni paket, ono, CB-a, onaj kofer, da, unutra, Chinese, unutra, 30 evra, kao, unutra, jedno, 5 coil mašina, gripovi, boje, igle, ono, i onda govorim drugarima, ono, iz škola, ajde, da radimo, slova crtam, ovo, ono, i tako je to sve. Tako je to sve krenulo svojim tokom, međutim, jer sam radio kao konobar i kako se nisam imao toliko vremena, uvijek ono, malo nekad uleti, igrao sam hokej 12 godina, hokej na ledu. Stvarno? Da, sve žive sportove sam probao, brate, košarku, fudbal, rukomet, odbojku, sve. Skoku dalj. Skoku vis. Ili vis, ili nazad. Vis, ne pišanje u dalj. Popiješ gajbu piva i to. Kao i odmah ga daš, brate, u dalj. I onda nisam toliko i posvetio se tome, razumeš. Ali opet došlo je to sve vremenom kad sam batalio sve ostale poslove, kad su me posavjetio, kao ide ti dobro, ali ne možeš biti toliko poslova da svaki posao da, trpi pomalo. Ja imam mišljenje da ako radiš više poslova u nijednom nećeš biti ne, svaki, full svaki dobar. Brate, ili... Svaki brate trpi. Da, i tako možeš sam, se posvetiti nečemu da bi u tome bio uspješan do kraja. Pričao sa devojkom, tadašnjom, sadašnjom ženom da, suprugom, znam. Rekao, ja ću da krenem, tetoviram, stisnut ćemo se malo, razumeš, i da krenem polako i to. I tako je to sve krenulo i onda je prva gostovanja, ono, ukucaš na Facebook, ono, kao da, da, da. Tattoo Studio Nemačka. Da, da, da. I prvom izaš, ono, u Heidelbergu, kao kod Denisa. Između ostalog, da, ja i ti se znamo iz tih nekih studija. I koliko, kao ono, ja i ti se znamo nekih 4 godina, međutim zadnjih pa možda 2 godina imamo prilike da radimo par puta zajedno. I to je bilo, nađeš kao studio neki, tad se zvao, kako se zvao ta studio? Mislim da je bilo... Residence, tako nešto, sad se zove, District, tako nešto. Da, kao da, tu da, kao pošla ima radove, ono neko gostovanje, ovako onako kao aj dođi tad i tad, ono ideš, radiš, ono kao... Sve ono što dobiješ više nego kuće, razumiješ, sve si... Naravno, sve znači. Tu upoznaš ovo, da. Ono, upoznaš ovog, i sve to tako krenulo. I Bogu hvala, to se sve proširilo i sve ideš u veći studiju, veći nivo i... Ja se sjećam mog prvog iskustva sa tetoviranjem, prvog dodira sa tetoviranjem, možda neki osmi razred ili prva godina srednje škole. Pa najbolje kad si izašao iz one stvari. Prijatelji... Jedan mi uradio mi je tetovažu iglom od bas gitare da. I elektromotor i
ona tehnička... I rotring tuš, rotring brate. Tuš u čepiću od koji dan kore, danas od 20 godina crni se burazer. Druže, kad ti to rokne u kožu. Da. Znači, kraj. Ja se sećam, ja sam imao infekciju u nedelju dana. Da, znači, da. Tu pipnem, gnoj mi teče ovako, brate. A kao kremu za održavanje me preporučio Dav. Dav. Znači, kad mi, kad je pokojni otac video tetovažu, kad mi je puko šamarčino, ja mislim da 15 minuta nisam video ništa, to su samo bile beliske. Otvorio mi je novi univerzum. A između ostalog i njega sam kasnije tetovirao, kad sam počeo da se bavim time profesionalno. Ali reci mi, kad si već krenuo da se baviš tim poslom, naravno ide studio i ozbiljniji neki level tog posla, da li su te ljudi više osuđivali ili su ti dali podršku? Tipa, znaš kao, ma nađi neki normalni posao, državni posao, da, da, da. Plaćeni, znaš što je tetoviranje i takve stvari. Pa pazi, sve to krenulo, koji svi tatu majstori krenuli, nisu odmah bum otvorili lokal, ovo ono, sve to krenulo iz stana, razumeš, u stanu kreneš ovo ono, i ovaj, kako se, tu sam negdje u stanu tetovirao možda neke 2 godine, ovo ono, naravno, sve to u fulu, znači jedna soba sređena samo za to. Kad moja supruga ostala u drugom stanju, ono, ne možeš, brate, ono, meš u drugom stanju, da, svako da ti prolazi kroz kuću, ovo, ono, da, da. I onda sam krenuo s nekim malim lokalčićem, ovo, onda sam posle otvorio neki veći lokal. Pa pazi, što se tiče osuđivanja kod ljudi, pretežno osuđuju ovi stariji ljudi. Da, slažem se. Koji nisu prihvatili taj dob i taj vek, razumeš, gde to tetoviranje postaje sve traženije. Sve modernije i sve češće. Da, da. Tako, evo, vidiš, na primjer, ovdje u Švedskoj, brate, svako, vidiš policija, da čak policija ima, znaš, pojedini policajci imaju rukave. Kao svi što su se tetovirali kod mene, kao, možemo sad da skidamo, oću policiju, ne daju policiju, zato što... Da, slažem se, da, to kažu, je tačno. Što kažu, kao, prećete sjebati ovi u kravatama nego istetovirani, razumeš? To je realna priča. E, ali ja se sjećam, na primjer, kad sam krenuo sa svojim prvim studijem, bilo u blizini neke osnovne škole, možda nekih 200-300 metara, i sad letos, pamtim, sećam se, sedimo ispred i kretnu babe s klincima, brate, vodi u školu, znaš, i kao, kreću se, gledaju, kao, znaš, kao, i krste se, kao, prođe jedna, krene druga, brate, isto, kao, krste se, kao, ja već, brate, gledam, kao, iza sedam, znaš, kao, nije, ali osuđuje, brate, osuđuje, da, stariji ljudi osuđuju. Osuđuju. Nego reci mi, brate moj, koliko si bio veliki kad si bio mali? Koliko sam bio kad sam bio veliki? Ono što ima kaže, kao kad sam bio mali, bio mi je veliki, a sad sam kad sam veliki, baš mi je mali. Kao šta je to? Ja znam da sam krevetac. Bio veliki kad sam bio mali, brate. Krevetac. A, reci mi. Ali pazi ovu stvar, brate. Ja vidiš me sada 120 kila. Ko bi rekao da sam, a ko bi rekao da sam ja rođen sa 1,6 kg ovo? Da te ne bi te prepoznao. Bio kolebac od 60 dinara. Ali Bogu hvala, sve to super. Reci mi, šta ti je najviše pomoglo da napreduješ u svom radu? Pa, najviše mi je pomoglo to, gledajući, razumeš, iskusnije i starije kolege koji su u tom poslu profesionalni, baš ono, razumeš, ovaj, što su profesionalni i bave se ti stvarima dugo i proučavaju, i to me najviše motivisalo. I jednom prilikom, onaj, kako se, sve to u početku, ono, godinu, dve, tri, sve ono, malo nešto napreduješ, ovo, ono, jednom prilikom sam tetovirao jednog gospodina koji je psiholog. I kaže meni, kaže, Charlie, ovo ti lepo ide. Kaže, budi sam sebi kritičar. Bravo. Sam sebi budi kritičar, vidjet ćeš kako ćeš da napreduješ. Ako nisi sam sebi kritičar, sam ćeš da padaš ovako. Slažem se, brate. Ovako ćeš samo da padaš. Treba biti prepun sebe i... Mislim, i dan, ja danas nikad, ja opet kažem, ima kolega, ono, nije sad da kažem da ja vidim nekog kolega kao rada, kažem, je, šta je ova, ja sam bolji od njega, razumiješ? Da, ali opet da. Kažu, ne treba opet ćeš, sebe. Opet ćeš, ole, kako se zove, naučiti nešto i onoga koji je slabiji od tebe. Slažem se. I onaj to koji sam je, baš pričao sa Markom. I koji je bolji od tebe. Slažem se. Nikad kolege ne možeš gledati kao konkurenciju. Slažem smo se, kolege, ali što ja kažem, u našoj sceni, tu sceni na Balkanu, mnogo sujete ima, brate. I s tim baš se slažem. Mnogo sujete ima. Zavidnost, osuđivanja. Razumeš, ima tu kolega koji,
razumeš, tetoviraju 20, 25 godina, ali se sutra pojavi neki klinac, tetovira godinu dana, sire, šije. Šije. Ali ja kažem, svaka čast. Svaka čast, brate, svaka čast, ja naravno, oni su sad kad... počeli, zato što im je sve sada dostupno, internet, YouTube, seminari, ovo, ono, da, razumeš. Da, realno mnogo je lakše. Bro. Dobra oprema, dobro sve. Da, ali uvek, mislim, nemam pojma, malo smo čudni po tom pitanju, ako ja vidim tvoj dobar rad, znači, ja odmah gledam da ti nađem grešku, brate, kao, pa, ma da, nije loš, ali ovo mu je sranje. Znači, nema podrška, kažeš, bravo, brate, da, ali bravo, opet, odličan. Ali opet imam ja, tu neki, imam ja tu neki kolega s kojima sam, razumeš, u kontaktu, koji su mnogo bolji majstori, razumeš, uradim neki rad, klijent je prezadovoljan, ali ja posle stanem i gledam tu sliku 2 sata i kažem, ja to šta, radim, šta sam mogao bolje da uradim, ili pošaljem nekome, da, razumeš, ja kažem, brate, reci mi, odmah, da, ne valja ti to, i to, reci mi iskreno, a najviše mi to pošaljem, on kaže, e, super, ja znam da nije super. Pa, pazi, lažne... Naš, poradi na tome, da, ja ću da se zapitam, naš, da, i da poradi na tome. Iskren, iskren odgovor, iskren savjet, razumiš, nego te lažne stvari kao e do jaje, brate. Ako se ja volim time e do jaje, onda se ja ostajem na tom nivou, razumiš? Tako je. Ali ja sam isto samokritičan prema sebi. I ja imam isto te momenti, kao što kažeš, gledam 2 sata posle toga i nisam zadovoljan, i onda kažem, da, kao, ma jebeš ovo, brate. I onda ujutru, uz kafu, kao gledam, kažem, pa je dobro i nije loše, brate. Znaš, kao, ovo je mnogo bolje, ali nije loše, znaš. Ima tu dosta stvari. Reci mi, brate, da li po tebi tetovaže, kao tetovaže, trebaju da imaju značaj? Pa pazi, da imaju značaj, da svaka tetovaža znači nešto. Danas je došlo vreme, tako pre bilo kao uradim ime, uradim slovo, uradim nešto što mi predstavlja neku porodicu. Danas je vreme došlo tako da većina ljudi šta vide na internetu, na Pinterestu, na Google, nebitno, vide urađeno tetovaže, hoću ovo, što mu se sviđa, razumeš? I u meni dođe kao, hoću ovo, druže, tebi ruka da ti stetoviram glistu i kad se nabilduješ bude kobra. Da, da, da. A ovo me ruka ovolika, sine, tetovaže. I kako ti misliš da tebi stavim ovo na ruku? Pa da malo smanjiš ovo ono, nema tu malo smanjiš, da, ovo ono. Da, da. Mislim, generalno po meni tetovaže ne trebaju da imaju značenje, ali trebaju naravno da imaju, naravno, opet, lepu kompoziciju, opet, brate, i opet, brate, to, treba, znaš, da, treba da top, uradiš, nek, uradi nešto, neko tetovažu, treba da zna da iznese tu tetovažu. Razumeš, da iznese. Nije sad fora iz tetovira, sam ne zna da iznese konobar tu tetovažu. Šankeru, to će zbudi druge. Cele noći. Je, može nam ovaj Hakinen? Naravno, da, da, da. Iako može meni dupla ljuta. Dupla ljuta. Šta mi riše? Nije limonada. Nemo da mi pljuješ, brate, u... E, baš ti tenki. A mislim, i ovi konobari nisu kao kada smo... Ale, nini popio. Nisu kada su bili. Okej, popio je kada smo radili to... E, vidi, ovo je... Sad ne znaš da li je pozitivan, da li je negativan, da li je vakcinisan. Ma nema to veze sad. Ne, molim te, ide operi ruke. Nema to veze, ova korona sad vakcinisan. Sipat će sam nekako. To je samo... Sipaj malo i konobar. To je samo ubijanje ljudi i politika sve. Sipi si konobar. Hvala ti puno, molim te. Da mi o toj koroni ne razmišljamo. Hvala ti, druže. Mislim... Za ovo će me zapišeš, ali ima da se žalim upravi. Ako veruješ u Boga, Bog će ti platiti. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli, brate moj. Mislim, ovo nema smisla današnje. Ovo sam ovo bez love. Ma, brate. Gde smo stali? A gde smo stali, brate, mislim? Evo, reci mi, brate, kad bi bio drvo, koje bi drvo to bilo? Zumbul. Zumbul, drvo. Ne, zumbul je cvet. Da, brate. Budi panj! Ne dobacuj konomar. Na šta je? Kao bio bi lešnik, da me beberice. Dobro, pa da, lešnik je plaćen, brate. A ja bi verovatno bio drvo od koje se pravi drvo, od koje se pravi bure, koje čuva Jack Daniels. Ja, mislim. Jacky. Reci mi, brate, da li postoji neka smešna situacija sa klijentima koju bi želeo da ispričaš? Brate, bila je jedna smešna situacija pre nekih možda 2-3 mjeseca, sam dečko prva tetovaža došao, znao ono, naš, ko ću da radim tetovažu, ovo ono, znaš, baja, znaš. Sad je on. I to najviše zdešava to ti ljudi koji da, su veliki, znaš, kao, te do jaja, imaju kao... 130 kila mišića, kao ne osjetim ništa. Ja sam rođen spreman. Ja zalepio preslikač, krenuo na tetovažu, gledam ja njega, on se znoji, brat, ovako. Ja rekao, jesi dobro, kaže on, jesam.
Ja ga gledam opet, posle jedno 15 minuta, njemu usta dobila boju, kao i on. Peo. Pratite, dobro, muka mi. Ja ono, razumeš, šećer, voda i so, infuzija, ajde na X. On polako, gadi mi se ovo, da. I on popije to, brate, posle toga 6 sati, 7 sati, znači samo udri, ništa mu nije bilo. Brate, kad pričamo već o tome, ja sam imao par tih smešnih situacija, ali na primer, imao sam klijenta koji mi je došao i ja sve mi lepo krenemo, slika, veličina, ovo, ono. Ja krenem da brijem ruku i on lik, vidim, pao, pade u nesvest, brate. Tu brže kao aj šećer, voda, znaš, ovo, ono. Si dobro, brate? Kao, dobro sam. Možemo ako krenemo? Kao, može, brate. Ja očistim alkoholom, stavim stencil, on opet, opet, bam. Pao, pade čovjek opet, brate. Da, brate, znaš, damo mu čokoladice, ovo, ono. Si dobro, brate, možemo da krenemo? Kao, dobro, brate. Posle da je, opoli ga. Da, kao, dobro je, brate, znaš, kao, prvo te to važno, znaš, kao, izvinj. I posle, lik, brate, što kažeš ti, 7 sati, brate, na keca, bez problema. Na keca. Ali imao sam, na primjer, smešnu situaciju, ode u studiju, Šveđanka, brate, i ja tetoviram i samo čuješ... Ja gledam, neprijatno. To sam imao ja iz situacije, riba imala slušalice, uopšte ne kapira da je tu s nama, da je tetoviran, brate. Kad je odala mi, kaže ona, i šuligom. Šta je, šuligom, gas maske trebaju. I gledam Teo preko puta mene i on, kao, znaš, i krećem. Znaš kao, ono, brate, ne postoji vazduh oko tebe, znači. Ma da, kaže, prnula sam, ne smrli, jog na jorgovan miriš. Ne, inače samo prdena ruži i lavande, brate. Na lavande. Da, mislim, to su te... To su, mislim, to... Ako to se oprašta. Molio bih redakciju da prestane sa dobacivanjima, mislim, ipak radite svoj posao. Nemaj sam nam da jedna žlomna. Mislim, stvarno nema smisla, brate, prekirati na svom snimu. Pozdrav za konobara. Pozdrav za konobara, ali ajde, mislim, stvarno nema smisla. Malo taj manje alkohol i više profesionalnost. Da. Reci mi, Charlie, s obzirom da znam da si otac, si roditelj, kako na tebe i na tvoju porodicu utiču tvoja putovanja, gostovanja, ovaj posao, jer naravno i on ima neku težinu. Svi misle da je kao wow, ludnica, da, vi pa samo crtate. Pa pazi jednu stvar, brate, utiče mnogo, brate. Znači, ono, odeš u kuću, okej, okay, lepa kinta, bolja kinta, preko sve ovo, ono, i bolje se napreduje preko nego kod nas, dole, kod nas, sam komercijala, daj ružu, sat, lavo, ovde bar i naleti, u dve nedelje, jedno, 3-4, dobre te to važe. Ja volim da se našalim sa time, ono pesma, znaš, kao pravoslavlje dolazi sa juga. Ja pamti, brate, dok sam radio dole u Vranju i taj neki deo do Niša, to su sve samo orlovi, krstovi, brate, ostrog, znaš, kao ti to stavio, kao pravoslavlje dolazi sa juga. Kaže, imaš ostrog i ikonu Svetog Nikole, još ti samo fali piercing da okačiš kandilo. Znaš, kao, jeste, brate, realno slažem se sa tobom. Utiče, brate, još pogotovo dete, još kada je bila mlađa, opet je bilo to, razumeš, ja dođem, ono, razumeš, nije svesna da sam ja došao, da, pa već kada je sad starija, već je ono, znaš, onda. I pričamo na telefon, i priča, i sve, ja dođem kući, ona mene čeka, zadnje gostovanje čeka me do pola jedan, da dođem. Evo nas nazad, posle kraćih reklama, vraćamo se u studio ponovo, Charlie, kada nastavimo naš razgovor. Reci mi, brate, da li postoji artist koji je lično tebi bio motivacija da napreduješ, da kreneš, znaš, da promeniš neke stvari u svom radu? Pa pazi, ima tu dosta artista, razumeš, opet da kažem da ja nisam neki, da nisam napravio neku smjernicu za kolor, razumeš, ali za mene je artist broj jedan u svetu, Game Over, onaj... Dimitri Samokin, znači, može da priča ko šta hoće, čovjek i kolor i Black & Grey radi fantastično, Black & Grey majstor za mene je broj jedan, Denija Kovljev, ima tu još artista, Jartson, Domantas, ima stvarno, fasciniraju me još u skorije vrijeme, sam naišao na artista na Kindama, brate. Razumeš, brate, na njegovo onaj specifičan stil, brate, nije smooth shading, ali kao vidiš, radi. Spray, letteringom i ono, tikano, znači...
U suštini ima tu dosta artista koji me motivišu i u ostalom koji me najviše motivišu, to ćemo kasnije reći ako budeš neki pitanja vezano za mene, gdje bi se pronašao dalje za... Ja, na primjer, ja volim Black and Grey i trudim se da budem Black and Grey artist, ali imao sam prilike da upoznam Panča. Da, on je u Lazaru. Gledao sam ga u radu i mogu da ti kažem da to što kažeš ti, to je game over. Šta vidiš, brate, vidim čovjek šta linerom radi. Znači, šta vidiš na društvenim mrežama, tako i uživo. Tako i uživo, da, slažem se sa tobom. Da, ja sam prvo isto imao mišljenje kao, ma znaš kao to je Photoshop, to je kao, znaš ovo ono CPL što kažu, brate. Ima, brate, tu. Ima ona stranica kao na Instagramu, kao tattoo real and fail, razumeš? Da, poređuju. Kao kakva je slika, kako je stvari zaraslo u onom, mislim. Da, tu su i velika, čak tu, i velika imena, brate, padaju. Da, svako se tu snalazi. Hvala, kako Miško. Hoće. Hvala, Ligina. Odličan si, mali. Svako se tu snalazi, opet, sve to postoji, ta slikanja i to, ali opet, što kažem ja, rad koji uradiš loše, koji krš, to ne može, to se slažem vidi. Slažem se, u potpunosti se razumeš, vidi se. Znači, vidi rad, ako je krš, krš je. Ja se slažem s tobom, na primjer, ni CPL, ni fotoaparat da. Ne mogu da naprave vrhunski rad ako ti napraviš sranje. Tako je. Svaka greška se vidi. I kad se vraćamo tu napredovanje, ovaj jedan kolega, ovaj kako se zove... Adam Lakime, ovim putem ga pozdravljam, on je rekao da počnem da slikam aparatom. Jer ti aparat vidi svaku grešku, slažem se. Svaku grešku ti vidi. Da. I ti onda aparatom, kad vidiš sliku koji si uslikao aparatom, vidiš gdje si pogriješio i sve. Naravno, onda se trudiš da otkloniš. Da, bravo, odličan savjet i jeste, brate, malo je potrebno i znanje. Snimati i slikati sa aparatom. Opet nama je takva situacija da smo mi i kući u studiju na raznim gostovanjima gdje svugdje nije isto svetlo, razumeš? Nije svetlo ista, ne može biti ista fotografija kao kad neko znači, radi u svom studiju i svaki raz slika u svom studiju, ima mjesto za slikanje i sve, ne može biti isto kad ode na primjer neko drugo mjesto, ne može isto svetlo da napravi, i aparat nije ili telefon, nebitno, ne može biti podešeno kao kad slikaš negdje konstantno. Naravno, ja imam to mišljenje da na primjer u svom studiju praviš ime, a na gostovanjima praviš novac. Pa ima, znaš, i toga, nikad, brate. Znaš, kad ti imaš svoj postavljeni studio, kao što kažeš, imaš posebno odljak za fotografiju, imaš klijente, svoje mesto, znaš, tu si, onda znaš, tu da. Praviš svoje ime. Tako je. I sa svojim imenom ideš na gostovanjima. Na gostovanjima, znaš, ne možeš da biraš. Kao, ja ću samo ovo, ja ću velike... Da. Znaš, tamo praviš novac, jebi ga, kao što si sam rekao, znaš, bude dobro za posao, bude dobro za kintu, tako je, ali opet i po gostovanjima ti nekad bude bolji slika za portfolio. Naravno, slažem se, da. Malo drugačije razmišljenje. Da postaviš, jer drugačije su ljudi otvoreni i prihvataju savete. Da, drugačije znači, razmišljaju. Kaže, ja ti kažem i, evo ću to i to, napravi ti kako misliš da najbolje će paš. Mislim da si sam nije umilio. Da, brate. Inspiraciju, sjedneš, napraviš dizajn, što misliš da ćeš dobro da ga uradiš, da se potrudiš. A neko kod nas dođe i kaže, što sam pomenuo, hoću, kaže lava. Da, i to je to. Lav ovakav sa slike koje je već na ruci i lav mora da bude takav. Za 3 sata, on prezvore. Znaš, a malo su ljudi drugačiji u inostranstvu, tipa, znaš, mislim da si milion puta imao klijente koji ti kažu kao, ti si tatuast, ti si glavni. Šta kažeš ti, to je to. Znaš, ti mu kažeš kao, ne, to nije okej, okay, to bi bilo bolje, znaš, ovo je lepše, to će biti bolje. Znaš, kao, i oni više pristaju, kad im ti objasniš, više pristaju na to, kažu kao, okej, okay, ti si glavni, znaš, kao, ti znaš svoj posao, kao, mislim, znaš. A dok u Srbiji je malo drugačije, vrati. Malo, znaš. Reci mi, da li postoji neki rad koji bi posebno izdvojio kao svoj omiljeni? Naravno, izdvojio bi full back piece, ono glava što sam radio preko cijeli leđa, mislim taj rad sam se potrudio maksimalno i što kažem, dalo mi inspiraciju što sam vidio neki kolega koji su radili isto lava preko cijelih leđa i dati motivaciju da uradiš rad i da on kaže bravo, razumeš, taj rad se radio 6 termina otprilike po 7-8 sati, razumeš, baš je bilo i klijent je bio, znači nije se mrdnuo, znači jedan termin ceo on leži, gleda film, razumeš, 3 dana za prvi smo radili za redom, onda smo napravili pauzu 7 dana i onda smo opet radili 3 dana. Znači, taj rad, koliko mi je doneo posla i koliko mi je ono, u
sveta, to je jedan koliko me podigao na neki, na neki veći nivo. Slažem se, mislim da samo tattoo majstori razumeju koliki je to posao, znaš, jebi ga back piece, znaš, da. Nije lako, mislim, to je veliki stencil, mnogo detalja, velika detalja, površina, mnogo se, dobra priprema, znaš, nije, znaš, kad ti vidiš sliku kao, love, znaš, da. Da jebi ga, ipak, mnogo je to posao. Treba da bude efekat, razumeš, i kad vidiš čoveka sa 100 metara i kad vidiš čoveka sa 2 metra, opet što ja kažem, neki, što se tiče velikih projekata, neke kolege razumeš, ima dosta ono kao tudiš se da upeglaš što više, razumeš, da, ali... i ti iz daljine kad vidiš to je mrljak. Slažem se, bravo. Ja sam ali sve ti toga kad radiš neki rad veliki, znači ideš na efekat. Jer on kad se vidi sa 100 metara vidiš da je lav. Slažem se, to je dobra kompozicija. Ja sve rok sam toga radio sam sa Špancima, Rumunima ovde u studiju. Mnogo te to važa koji kad vidiš ovako sa nekih 2-3 metara ti kaži, ne kontaš krš, o čemu se radi. Kažeš krš, šta je ovo? Krš, znaš, fleka, ono, ne vidiš o čemu zaraste, se radi. Brate, stane lepo čovjek na 20 metara, kažeš šta je ovo, izlazi iz kože. Ne, ali, ne, upravo suprotno, brate. Kad ti budeš blizu i vidiš, kažeš to je, jebote, ovo je do jaja rad. Ali sa nekih 2 metara ti ne vidiš ništa, brate. Da, da, to da, je da, da. Haos da, totalno. Da, to je to upeglavanje. A kad zaraste te to važno, pa to je, brate, lom. Lom. Znači, onaj light tone ne postoji. Ne postoji, ne, da. To se sve spojilo. Znaš, tako da slažem se sa tomo što se tiče kompozicije, da to mora bude dobro i mora bude prepoznatljiv motiv sa udaljenosti. Tako znači, je, tako jer ipak je. Jebi ga, znaš, to su, znaš, nije zezanje, brate. Nije opet zezanje. Sam fasciniran našim majstorom, mislim, za mene, znači, ja ne znam da može neko nam primiriše za kompoziciju, to je Slobodan Pepić, taj čovjek što može da ti uklopi pis, ceo rukav, celu nogu, da, cijela leđa, tobom, prate, on je... znači, to je ludilo. Majstor sa kojim sam ja imao prilike da radim, a da je odličan po pitanju toga je Stefan. Stefan, naš brat iz Kragujevca, evo pozdrav za Stefana, za Bizu, brata. Stefan, vas je iz tatu. Stefan je izuzetno dobar majstor što se tiče kompozicije. Da. Kako on za kompoziciju sklopi rukave, nogavice i to je ludilo, brate. Nema znači, to, nema kod čast. Njega, nema koje, ne se sviđa kod njega što nema, tako isto, ja mislim Sloba radi, što nema kod njega, pakuješ ti dizajn u Photoshopu, u Procreate-u, nego on samo sine, na štampaš, ova slika, stavi, to... i onda iz glave uklapa. Jedan on čovjek, dečko umetnik završio, umetničku školu završio, akademiju u Italiji. Da li je škola, da li, ali znaš, definitivno se razlikuje. Da. Znaš, kad vidiš ti kompoziciju i sve kako, da. Znaš, svaka čast, mislim. Što kaže, nije to sad da ti gledaš sad kako tehnički rad urađen, ti kad vidiš kompoziciju, ostale stvari ti nisu bitne uopšte. Da. Ti vidiš dobar flow i znaš da, dobro, ruku, sve, znači, to je sve ludilo. Znaš, manje su već sitnice, da li to smooth i znaš. Nego reci mi, brate, šta te najviše iznervira, najbrže? A? Šta me najbrže iznervira? Da. Kad što se tiče tetoviranja... Ne, uopšte, generalno. Pa ne znam, brate, ne znam šta ti kažem. Nekad planem u sekundi, a nekad ono treba neko baš da mi... Da izneš, nagazi da trkne, i šeta po živcima. Da šeta po živcima da bi planuo. Pa mene ovaj Marko vamo u redakciji, mislim, ali dobro, neću sad, o tome ću u nekoj drugoj epizodi, ali ajte. Dobar je naš Markić. Sad i nikad više, ali... Nema ves, aj živjeli. Ajde, moljeli, brate moj. Više jedan dobro mi došao. Bolje te snašao. Do Kenja te... Ja idem još malo, ali se vraćam. O tome ti pričam. Ali da, i sad, ovo ćete morati u montaži dobro. Srediti, ali... Ljubav prema vas dvoje, onda i prema vas dvoje. Čujem, glasove mi nailaze, ali... Da. Reci mi, brate, po čemu bi ti voleo da budeš prepoznatljiv u svetu tetoviranja kroz, ne znam... Pa pazi, u svetu tetoviranja... Meni je neko... Da ti kažeš Charlie tatu... Meni je neka zamisao da budem prepoznatljiv po portretima, razumeš? Ono, da kažeš samo, portret. Razumeš... Da ono vidiš portret, na primjer ti kroz 10 godina vidiš portret i njemu ne čitaš ime gore kad vidiš ovo je Charlie. Razumeš to. Portreti, ali to su im dali inspiraciju, imaju tu neki majstori koji samo rade portrete s kojima sam fasciniran, brate, na primjer David Vega,
Ralf Ronweiler, Nonweiler, kako se već kaže, jebat ga, da, ono, da, da. Ono, oliko prezime, ono. Oni su ljudi koji rade portrete, znači, ja sam fasciniran kako to, brate. Ja nisam neki ljubitelj portreta, ali imao sam prilike da gledam tebe kako radiš. Volim, brate, portrete, to me, znači, to daješ maksimum, opet, što kažeš... Pa mislim da treba radiš to što ti ispunjava. Što kažeš klijentima, razumeš, kad kaže, hoće portret, pre svega mora ti donese kvalitetnu fotografiju. Mora, definitivno mora postojati... saradnja tebe i klijenta. Tako je, znači kad je portret u pitanju. Ok, portret neke tamo blžnje, neke devojke, ono sve. A što se tiče portreta neke porodice i to, to ja zahtijevam uvek da mi donesu kvalitetnu fotografiju. Ili ako baš nemaju kvalitetnu fotografiju, mislim, nažalost, ako nije neko preminuo, razumeš, pa koju sliku ima, tu donese, ali, ali u drugim slučajima dovedite tu osobu, ja ću uzeti aparat, slikati lepo, napraviti dobru referencu i dobro sve. I to je moj cilj, da budem jednog dana, znači, samo za portrete i to je to. Sad je taj period što radiš sve, ali to mi je neki cilj da jednog dana budem samo za portrete i to je to. Bravo. Reci mi, znam da klijenti često znaju da budu zahtevni, naporni. Da li postoji neka situacija koju bi podelio sa nama? Da si imao neki slučaj ili nešto? Ma, brate, uvijek je to. Naprimjer, eto, što sam pomenuo malo pre, da sve radimo. Razumeš, opet, onaj kako se zove, dođu ti, razumeš, klijenti, hoće slovo. Razumeš? Da, e, ali mislim... Nebitno, ali kaže, hoću slovo. Zalepi mi ovde. Ja zalepim tu. Zalepi mi ovde, zalepim tu. Zalepi ovde, zalepi ovde, zalepi ovde, zalepi... Tri lepe, razumeš, na čelo. Da. I na kraju kaže, e, ovdje mi snajuš. Da, kao u početnoj poziciji koju si stavio. Kaže, ovdje, i tu izgubiš dva sata, i onda posle 2-3 sata kažeš 100 evra. Pa sad nisi rekao slovo 30 evra. Jeste, da si rekla odmah tu uradim te i čao zdravo, nego da, ti da izvineš mene, jebeš tu 3 sata i oćeš na mesto te bilo. Ili, jeste, ili što je još isto fascinirano kod ljudi. Dođu i sad hoće nešto da rade i kaže, to mi je veliko. Je može 10% manje. Razumeš? Može 10% manje. A njih buni onaj beli papir oko, razumeš? I kaže, može. Ja odem do štampača, ne pipim štampač, uzem makaze i osjećam još onog belog papira da dođe skoro. Da dođe. I ja stavim i kaže, e, to je to. Super. Da idi. Mislim, jedi ga, imam tona tih slučajeva, znaš kao. Tri ruže za troje dece, na svakoj latici po ime, a pored imena ide datum, da li mogu i neke ptice. Joj, hoćeš da ti pevaju, brate, marš na Drini ili hoćeš nešto možda naravno? Kad smo već kod toga... Hoćeš pomfrit sa toga? Kad smo već kod toga, ima jedno par godina na gostovanju u Nemačkoj, kolega ovaj Miroslav Kelj, ovaj Mića Kelj, brate, pozdravljam ga ovom prilikom. Pozdrav za Miroslava. Došao je lik i hoće na nadlakticu. Ruža, sat, kompas, a milion tu detalja. Da. I kaže, hoće na kraju ovde rimske brojeve. Ovaj mu kaže, ne ide ti to sve, ono kaže, hoću. I Mića kaže, ok, genau. Genau, brode. Izvuko Mićuka, iglu, sine, došao mu dovde i kaže, e, sad neću rimske, e, hoćeš. Šta ćemo da radimo? E, hoćeš, i ubio ga. Tona tih slučajeva. Sim, brate, milion stvari, stavim jednu tetovažu, pa idi, bre. Ne, tih slučajeva ima tona. Marko ima skoro slučaj isto, zbog, za neke mala krunica, neka na prstu, i hoće u svakom ćošku krunice da bude slovce. Ne, ali pazi, lik kao, prva dva ćoška kao malo više, pa malo manje, pa srednji malo više, pa malo manje, pa levo, pa desno. Takve stvari ti pomute mozak. Da, malo te, ispizdete malo. Sam kaže, sam da prođe to vrijeme da ide kući je po pas mater. Da, da. Ja sam imao skoro klijenta, brate, mi smo bili, ja gledam 12 sati, on je došao, mi krenemo sa tom idejom prvom, i 12 i 19, on mi već menja 6 ideja, koji nemaju veze sa onim što je zakazao. Sa onim što je zakazao. No. Ili jedna međusobno. I on kaže, druže, mislim da je najbolje da skontaš sebe, skontaš ideju, pa krenu.
Pa da, ali to mi je malo smrt, to mi je malo ovo, to mi je malo lobanja, to mi je malo groblje, znaš, kao ovo. Te, ti nemaš ideju, znaš, i to pitanje je kao, a šta bi mogao da uradim? Ne. Pa mogao bi brati kurčinu. Da. Znaš, a to mogu da ti u full realizam, brate. Da. Znaš, kao, ne, znaš, nisam ja taj koji može tebi da kaže šta bi ja mogao. Moraš da ti imaš neku ideju i neki zamisao. Ali, reci mi, brate, zašto misliš da ljudi najviše odustaju od ovog posla? Zašto se najviše predaju ili... Zbog čega? Zbog čega? Pa jebi ga, naš posao je takav da istraje, ne može to večno, razumeš? Bravo. Ode kičma, odoše oči, razumeš? Da. Zdravlje najbitnije. Ne, šta ja treba da posle 15-20 godina pucam i kičma, ne mogu da se ispravim i kao hoću još i dalje da radim, razumeš? Mislim, to, ja razmišljam to tako, znači ja mogu biti u ovom poslu 10-15 godina maks i povučeš se. Mislim, ne povučeš se skroz, ali opet radiš prijateljima, razumeš, i ono čisto što voliš to. Ali kažem, sve to zbog zdravlja, zbog kičme i zbog očiju, svega kičma. Posle 6 godina imam problem sa kičmom, a zamisli tek za 10 godina. Da, slažem se sa tom. Koji je možda tvoj savjet koji bi dao kolegama koji su tek na početku? Pa moj savjet kolegama koji su tek na početku je taj da se ne zaleću mnogo. Razumeš? Ok, ja svakog podržavam ko će da počne da tetovira. Ja nikad neću gledati, pogotovo u mom gradu, e, ovaj će meni uzeti lebac iz ruku, šta je ono, naravno, počeo da tetovira. Treba gledati kolege kao konkurenciju. Znači, svakome ja mogu da kažem, znači, hoćeš da dođeš da tetoviraš? Dođi kod mene. Kod tebe, kod Marka, da pitaš za savjet. Da, slažem se. Šta treba da radim? A ne krenu na svoju ruku, razumeš, i krše ljude, lome, onda dolaze kod mene ljudi. Kažem, matalite me. I to su te situacije što dole kod nas dođe mi sad čovjek kaže, da, kaže, hoću portret da radim, koliko para? Ja kažem, toliko. I, brate, pa dođe kod tebe, ode kod Marka, ode kod ovog, kod onog. I na kraju dođe kod baš tih početnika što neće da slušaju savete, što ne zna slovo da uradi, hoće da radi portret. I ovaj mu kaže 50 evra, može, uradi, on doći kod mene po zla mjesta. Brate, šta ja da radim s ovim? Šta da radim s ovim? Brate, ja znaš šta kažem? Tamo su ti vrata i nemoj više nikada si došao u studiju. Ja sam, ja imao sam tonu tih slučajeva dole u Srbiji, da mi lik dođe i želi cover up, ja mu kažem nekih, ajde, lupimo 100 evra, i on ode, nađe lika za, što kažeš ti, 50 eura i uradi sranje totalno. I onda mi sa tim dođe posle mjesec dana i kaže mi, e, brate, cover up. Kažem, brate, 200 eura. Pa da, ali bilo 100. Pa jeste, ali cover up na cover up sa cover upom ti je 200. To je najveći problem kod nas dole. Ali mislim da tu generalno, da se današnji klinci, znači kad to krene ludilo i onda ego raste brzo. Brate. Da. Znaš, i onda nemaju kao ti, kao što ti kažeš, znaš, kao sednem pa gledam 2 sata svoj rad, pa osuđujem sebe, pa gledam greške, pa gledam ovo bi mogao bolje. Da. Ne, ja mislim da su oni u fazonu kao, ovo je top, da. Ja sam top, brate. Da. Znaš, i onda raste samopouzdanje, a tim ide što i, kažem, svima što bi rekao Marko, pomeša se ulje i voda i... Da, što ja kažem, brate, svako me kažem, dođi, vidi kako radim. Nebitno, pogledaj, sve što ti nije jasno. Naravno. Ni ja ne znam toliko koliko znaju neki ljudi. Ja ću ti reći koliko ja znam. Naravno. Znači, ima potencijala koji će te prešišati za 3 mjeseca, a ima ih koje boli kurac, koji će da rade samo ono čisto od talja i ćao. Da, slažem se s tom u potpunosti. I kod nas dole, brate, najveći problem što ljudi ne gledaju kvalitet, nego gledaju cenu. To je najveći problem u tome. Da. E, taj sam problem imao ja. Tetoviranje je luksus, brate. Jeste, naravno. Brate, bez hleba ne možeš, ali bez tetovaža možeš. Brate. Slušaj, uzmeš telefon, kupiš, platiš 1200 evra. Sutra će da ti padne, da ga polupaš i opet da platiš. Ti tetovažu uradiš, to ti je za života. Da, ali mislim hoćeš da gledaju... Hoćeš kvalitet, platiš kao, kvalitet i ne razmišljaš. Da. Ali mislim da se bode time kao bolje jeftinije, kao imam neku šaru, da, nego da sad ja kao platim čaliju 200, 200, 300, 500. Plati jeftinije, unakazim i plati još 3 puta više da se to sredi. Da, slažem se s to. To je najveći problem. Da, to mi, to, da.
To u Srbiji toga, dole toga preko u inostranstvu gde god smo toga manje ima. Manje ima, ima još ove, ali ima manje. Ima dođu, brate. Cenkaju se ovo ono, ali brate meni, takav si, znači toliko ti je, druže, toliko ti je, sviđat, ne sviđat se i nađi. Naravno, brate. To to. Čale, također možete zapratiti na njegovom Instagram profilu i link ćemo staviti dole u opisu podcasta. Nego, reci mi, brate, koje je najčudnije mesto na kojem si kenjao? Ajde, moram te kenjaš mi celo vreme tu. Koje sam kenjao? Znači, kao ja, pa, brate, ovo, majstori. Kao klinac. Reci mi. Kao klinac išli smo da krademo trešnje. Klasika, brate. Trešnje krademo i ono, i stojiš na sediš na drvetu na grani, razumeš, jedeš u fazonu, jedeš trešnje dok se mi usereš, znaš. Da. I sad gledam ovako dole mačka, ovako stoji. Stoji mačka ovako, reku, ajde da se pokenja mački na glavu. Znači, kenjao si sa drveta da pogodiš mačku. Mačku, brate, i to kranje, treš, kranje, Znači, kada je tresanja, slušaj ovo. Prekinut ću te, reću te, mačkao si s drveta da pogodiš kenjaru. A to krađa, ti tresanja, razumeš, čovjek puško, brate, ja se puško toga, za nama. Brate. Jesi ikad trčao kroz paprat? Brate, gde nisam, ja... Jesi kroz paprat ikad trčao? Jesam, je brate. Paprat? Naravno da znam, brate. Ja sam 7 godina radio u vojsci, brate, veruj mi da znam sve slojeve zemlje, a kamoli paprat. U šorcejima, brate, leto upeklo 40 stepeni, trčali kroz paprat, iseko vam noge. Brate, uveče idemo, šetamo, svi u šorcejima, mi u trenerkama, ja sam trčao i kroz koprive, brate. Ma, brate, to isečene noge od paprati. Da. To je ludilo, brate. Ja, kad si sad rekao, znaš, kao krađa trešanja, brate, to ja se sećam svog komšije, mi... Kao klinci krademo trešnje, brate, i pojori nas komšije, kao, šta radite to? I, brate, ja se sećam mog prijatelja, brate, koji visi na onoj ogradi, znaš, zakačen, brate, to su 12 konaca, haos. Detinjstvo je pre bilo detinjstvo, brate, jeste, drugačije, brate, ideš za nema telefona, se, nema igrica, klikere, ovo, naš, ono... Više napulju, više ludnica, ta što kažeš ti, brate, futbal, da. Košarka, ja klikeri... Ja znam, brate, Čale mi kaže u 9 sati da si kuća, dođem u 9 i 5, sine, s vrata, šamarčina, brate, idem u školu... Šamarčina za 10 i marš u da, 15 dana mi plavo se ovako, ono, u školi, što je bilo, ma spotako se pao na Čalovu, da. Na Čalovu šamarčinu, brate. Brate, reci mi ovako, šta za tebe predstavlja sloboda, brate? Pa pazi, kako misliš, u kom smislu, ne kao reč, nego kao sloboda. Šta je za tebe sloboda, brate? Da li kada se osjećaš, kad imaš svoj mir, kad si smiren, kad nemaš nikoga na svojoj, znaš, da ti, znaš, kada nemaš gazdu, nemaš na stres i te stvari. Šta za tebe predstavlja sloboda? Kada se osjećaš slobodnim, brate? Ma brate, osjećam se slobodnim, brate. Pogotovo na gostovanjima, brate, kad sam sam u stanu, znači sednem, brate, pustim neki film, brate, i mozak na pašu, ne razmišljam ni o čemu. Naravno, o čemu se razmišlja, o porodici koja je dole, razumeš? Ali sve ostalo isključiš, da. I posao, i sve isključiš. I to šta mi se desilo noća, sinoć sam gledao ovaj novi film, ovaj Noć veštica, 2021, razumeš? Do jaja filma, brate, taj film će postati ko mala nevesta, bog te jebo, koliko ima delova i nikada umre, nikada ga ubiju, upucali mu u glavu, ovo, ono. I, brate, ja sam, mu završio se film, sve top, do jaja je spavo. I sanjam, brate, ubijanja, klanja, ovo, ono, rekao, šta je ovo, sunce, ti jebem, ono, u fazonu, daj sutra da gledam pornić, možda budem sanjao nešto tako. Brate, kad smo već kod toga, evo, Teja ima slične situacije, na primjer, ona sanja takve neke konobar. Situacije i slične je stvari, može. I onda se probude ujutru i kaže mi, sanjala sam te noće sa nekom babom. I brate, ona se ceo dan svađa sa mnom i mrzi me i raspravlja se sa mnom i gleda me mrko jer ona misli da se to stvarno desilo. Ajde bre, beži iz kadra bre. I ono kaže, je bilo u fazonu, kaže, baba daj mi sisu da si igram, evo ti sam nemoj daleko. Kad smo oko toga, kaže, igraju dve babe košarke, znaš. I kaže, žena kaže, faul, kaj kako faul, kaj stala si mi na sisu. A pivo ladno ko babina sisa, brate. Živjeli, brate moj. Ajde. Što se tiče slobode, mi smo slobodni. Podcast mislim da je završen.
Hvala još jednom na pažnji. Vidimo se uskoro sa novom epizodom. Pozdrav!